Neko će reći da verbalna komunikacija nije jedini vid komunikacije, nego da postoji ono nešto što se zove govor tela. Dakle, ne treba samo da slušamo ono što nam neko kaže, nego i treba dobro, precizno i mudro da ga posmatramo. To bi se nekada dogodilo, na primjer, da izađete sa nekim i strašno vas nervira što taj neko, na primjer, ovako vrti prstima ili nešto cupka nogom ili ne gleda vas u oči, nego gleda tu negde sa strane. Šta svi ti mali signali znače kada govorimo o govoru tela? Marko, ti si autor knjige Naučite jezik kojim ceo svet govori. Pa me zanima, pošto je ova emisija koja se bavi ljubavlju i nosi naziv Volim te, šta je ono što, kada govorimo o govoru tela, možemo da uradimo da bismo pokazali tom nekom ko sedi preko puta nas da nas je na neki način zaintrigirao, na prvom sastanku? Pa možemo da ne skidamo pogled sa te osobe, ali da ne preteramo, jer onda to postaje neprijatno, onda se ta osoba osjeća nelagodno, ali da na početak da gledamo u oči i da se osmehujemo onako taj neki poluosmeh koji kaže sviđaš mi se. Dobro. Da li to onda znači da ako se neko ko sedi preko puta nas tako ponaša, mi možemo na osnovu toga da procenimo da smo mu simpatični na neki način? Pa, o čemu još možemo? Ima li nešto što čovek radi rukama? Što još neka možda manifestacija koja govori o tome? Pa u principu pozitivna nervoza, ukoliko ta osoba uzima, ukoliko ženska osoba uzima određeni cilindrični predmet. Na primer šta? Na primer, ukoliko dodiruje prsten, ukoliko dodiruje zglob, ukoliko dodiruje čašu, postolje čaše, sve što je tako nekog cilindričnog oblika, to označava da se određene osobi taj momak, čovek, muškarac sviđa. Kod muškarca je mnogo jednostavnije proceniti da li mu se dopada mu ili ne. Meni se čini po ovome što si do sada ispričao da je jednostavnije da muškarac proceni da li se sviđa devojci, nego da devojka proceni da li se sviđa muškarac. Obratno. A zašto? Meni se čini baš da nije. Pa muškarca je lako doći, samo devojka treba da zna da pošalje signal da ona to želi. Tako da kod muškarca se manifestuje kroz palčeve, podignute. Pa, ukoliko ja držim palčeve uspravno, ukoliko stavim ruku u džep sa isturenim palčem, to označava moć, želim da se pokažem što bolje. Pa zašto mi pokažemo palac sve u redu, to je znak, na primjer, da je sve super. A dobro, ali ako je muškarac u trenutku kada se nalazi na prvoj nekoj večeri sa određenom damom, možda nesiguran, što je u redu, što je prirodno u mnogim situacijama u životu, hoće li on na isti način, iako je moćan, imati taj palac tako izražen u toj poziciji? Hoće za početak biti zatvoren. Ako je nesiguran i on će sklanjati, iako mu se osoba sviđa, on će sklanjati pogled sa nje, krišom. Da li je možda neki znak kada razgovarate sa nekim, a taj neko ne skine naočare? Da li to može da znači da je ta osoba nesigurna ili to može samo da znači da možda nije dovoljno pristojno? Kada sa nekim razgovaraš, moraš da skineš naočare. Za početak nije dovoljno pristojno. A to da je nesigurna, možda sakriva podočnjake, možda želi da ostavi bolju sliku. U govoru tela nije sve crno-belo. I kao što sam možda i na raznim nekim i seminarima i gostovanjima, sam pokazivo da kad vi prekrijete ruke, to ne mora znači da ste uvijek zatvoreni. Možda vam nije dobro, možda ste prekrivate neku fleku. Jednostavno, nije sve 100%. Ali broj jedan, znamo da se u zatvorenom prostoru se skidaju naočare. Pa dobro, i u otvorenom prostoru ako se nekako... Pa i u otvorenom, ako treba da gledate u oči. Gledate u oči, da. Na šta je važno obratiti pažnju pri prvom susretu i pri rukovanju? Da li mi načinom na koji se rukujemo sa nekim nešto o sebi kazujemo? Naravno. I šta? Šta znači kakva vrsta? Evo, recimo, možemo. Može, naravno. Ako se ja, ovo je normalno rukovanje, gledam u svoje oči sa polu osmehom, to je idealno. Zamislite da se ja sad rukom sa vama ovako.
Da, da, da. Pa šta sam ja ostavio? Mhm. Pa nezainteresovan, nepristojan čovjek. Nepristojan čovjek. Ako ja uzmem i stegnem onako jako od ozgo i budem namršten. Šta sam ja tada ostavio? A to znači da je taj čovjek preterao sa teretanjem. Ja imam jedan komentar, ali to nije za televiziju. Osobe koje su, da kažemo, koje su, da kažemo, alfa muškarci, oni nemaju potrebu se dokazuju. Osobe koje imaju potrebu se dokazuju, da pošalju agresivnu crtu, oni su upravo suprotno od onoga što se predstavlja. Da, to je interesantno. A koji delovi tela još najviše komuniciraju govorom tela? Jesu li to samo noge, ruke, pogled ili možemo još nešto ramenima da radimo što bi nešto značilo? Pa ukoliko se mi ispravimo, želimo da delujemo ispravljeno, da delujemo kao stameno, čvrsto, mi pokazujemo tu crtu. Kako pa on deluje kad raširi onaj... Prilično uobraženo. A zašto? Ali onako pun je sebe. Pun je sebe. Pun samopouzdanje. Pun samopouzdanje i on zato širi one njegove peri. Onu lepezu. Da. Mi težimo da budemo ispravni da nas ta osoba druga vidi onako lepše. Dobro. A kada govorimo o nogama, šta znači koja pozicija? Pa ukoliko prekrasimo noge u člancima, znači da smo veoma nervozni i da nam je to situacija iz koje želimo da pobedimo. Dobro. To je, na primjer, ukoliko smo sa nekim na sastanku, na dejtu, i mi vidimo da nam skreće pogled. Pa prekrastimo ovako. Tako samo. Tako, prekrastimo noge i gledamo i oči nam idu u stranu. Znači, recimo da je slepi sastanak. I sad smo mi upoznali tu neku osobu koja se predstavlja na društvenim mrežama savršeno i mi upoznamo i ta idealizovana slika je pala. Mi smo upoznali nju i sad treba ispoštovati tu osobu jer nam se nije svidela. Mi se možda jesmo njoj. Da. I sad oči beže levo, desno, gledaju da pobegnu, noge su prekrašene u zglobovima. Po nekim pravilima, većina ljudi će vam, čak to su neka pravila napisana u knjigama, u nekim tipovima bontona, većina ljudi će vam reći da žena, dama ne sedi ovako, nego da sedi upravo ovako, što je prilično nezgodno. Evo, ja iz moje vizure žene mogu da kažem da je vrlo nezgodno ovako sedeti sve vreme. Mnogo je zgodnije sedeti ovako. Pa dobro, to je okej. A jedno i drugo ništa ne kaže o ovoj osobi, jedno i drugo ne kaže. Ali je glupo da se sedi ovako kao muškarac. A tako, nikad niko ne bi hteo, pa mislim, ja ne poznajem takve osobe. Pa, upoznao sam dosta osoba. Koje tako sede. I tako. Gostovali smo zajedno u emisiji kod Irene Jovanović na Studio B i rekao si jednu zanimljivost, da ljude na prvom sastanku, reći ćeš mi ako sam pogrešila, ne treba gledati u oči, nego u predeo oko usta. Kako, ako vam se sviđa ili to... Ako se sviđa, ja sam, to je napomena, to je formalno i neformalan pogled. Neformalan pogled ukoliko smo na nekom sastanku, to je ljubavnom sastanku. Ja kad kažem sastanak, mislim na date, ali ajde da ne budem u engleskim terminima. Ako gledamo u čelo, mi gledamo u oči, jer nama oči padaju u predelu oči. Ali čekaj, ja uvek gledam isključivo pravo u oči. Da, ali kad gledamo pravo, taj pogled ume da padne na dole. I onda ispane da, evo, ja sad se trudim da gledam u oči, ali mi pogled pada polako na nos i na usne. I to znači neformalno. A kad vas neko gleda u usne, znači da mu se sviđa to. Kad vas neko samo gleda u usne? U usne, da. To ću baš da obratim pažnju. Prvi sljedeći susret ima da obratim pažnju, zaista. Odraz emocija kroz govor tela. Pa mi, zašto je to bitno? Govor tela, to je neverbalna komunikacija, ona ima najveću vrednost da saopštava emocije i osjećanje. Koliko misliš da jedna ovakva knjiga može da pomogne nekome ko
se bavi nekim javnim poslom. Svi mi nosimo u sebi sve ovo. Mm-hmm. I mi to primećujemo, ali nismo toga svesni. Mm-hmm. Upravo knjiga je koncipirana da bude praktičan priručnik na koji ćemo se lako vraćati mm-hmm. sa onim glavnim aspektima koji će nam pomoći u poslu, u ljubavi, u svemu. Ova knjiga je prvo pošla od poslovne sfere gde najbolje mogu se mere rezultate. Ali sve ovo važi i za ostale aspekte života. Šta koje boja znači, mirisi, sve su to aspekti neverbalne komunikacije. Naprimer, šta koja boja znači? Pa recimo, da li je uvek na prvu loptu crvena boja, boja ljubavi? Ili... Pa jeste, crvena boja jest. Ljubavi i crvena boja karmina. Da. Baš sam imao seminar, trening, pre jedno tri nedelje, govor telo muško-ženskim odnosima. Uh-huh. Jedan poseban slajd je bio crveni karmin. I šta su rekli? Crveni karmin, to je istraživanje bilo 80-ih godina da. U Americi, gde je uzeto oko 200 žena koje su stavile karmine. Muškarci su bili, da kažemo, žiri, njih 200 žena i 200 muškaraca koji su upoznali sve te žene. I onda su oni ocenjivali, te žene su stavile razne boje karmina. I onda su došle bez karmina. Šta mislite koje su ocenjene najbolje žene? Ne znam. One koje su nosile, one bez karmina koje su nekada nosile crveni karmin. Crveni karmin, da. Mm. One su ocenjene najbolje i onda kad su pitali muškarci zašto, jer to istraživanje je trajalo nekoliko godina i ponavljeno, zašto vi bolje reagujete na osobe koje imaju crveni karmin? Pa zato što više ulažu u sebe, to su bili njihovi odgovori, opisi koji su se više ulažu u sebe, urednije su, stalo im je da budu privlačne, ta boja otvara. Mm-hmm. Marko, posle ovoga, pazi, uvek nosim crveni karmin, posle ovoga, a neću nikad da ga skidam, obećavam. I samo mi za kraj reci, pošto se emisija zove Volim te, možemo li mi to volim te nekako reći bez reči, govorom tela onome koga volimo? Možemo da kažemo tako što ćemo tu osobu gledati onako kao da smo videli najomiljeni kolač koji smo čekali toliko godina da probamo i kad ga najzad vidimo i jedva čekamo da ga probamo, tako gledamo i tu osobu. Hvala. Da ona vidi da smo mi nje gladni. To si lepo rekao. Hvala ti mnogo. Vi budite nečiji kolačići danas. A mi smo se krili mrakom, ne želeći da iko sazna koliko smo potrebni jedno drugom. A svi su znali. Dok ne nađemo neki način da nekome oćutimo volim te i to mu kažemo samo govorom tela, onda postoji onaj najkonkretniji, najjednostavniji, najdirektniji, najkvalitetniji način koji izgleda ovako. Pozovete ga telefonom ili još bolje. Izađete sa tom osobom, vidite se, pogledate jedno drugom oči u oči i kažete volim te. Volim te.